uplašila. Gde je šta? Gde je tvoj hobi? Kako to misliš gde je? Lepo, hoću da znam gde se sakrio. Pa nisam ga sakrio. Alo, kako onda ja taj tvoj hobi nisam nikad videla? Pa, videla si ga mnogo puta. Nisam. Jesi. Ne, nisam. Ma lepo ti kažem, jesi. I kako si se sad toga setila? Mama mi je rekla da imaš svoj hobi, a ja nemam. Mhm. A ja taj hobi nisam ni videla. I zašto si ga sakrio? Zašto? Ma nisam ga sakrio. Jesi. Ma rekao sam nisam. Hobi se ne sakriva. E onda mi pokaži gde je. Hoću da vidim taj hobi svojim očima. Upravo gledaš u moj hobi. Zar ti misliš da sam ja čaknuta? A zašto bi to mislio? Zato što gledam u tebe i sve pored tebe, a taj famozni hobi nigde ne vidim. Eto. Pa znači onda ne vidiš knjigu? Mislim, kakve veze ima knjiga sa hobijem? Pa ima veze, čitanje je moj hobi. Mislim, sad te tek ništa ne razumem. Ja objasnit ću ti, čekaj. Evo ovako. Ajde. Prvo mi odgovori. Šta da ti Pre odgovorim? nego što ti objasnim. Ajde. Da li znaš šta je hobi? Ja sam mislila da je hobi igračka. Pa pogrešno si mislila. Hobi je raditi nešto u našem slobodnom vremenu što nas čini srećnim i zadovoljnim. Aha. Da. Da. A mene čitanje čini srećnim, znaš? Da. Mama voli da neguje cveće, voli da hekla, to je opušta i čini je srećnom i zadovoljnom. Da. A tata sakuplja markice, a jedna moja drugarica voli da slika lepe slike, a druga, na primer, od perle pravi pravcati nakit. Dobro, a što mi sve to govoriš? Pa da bi shvatila šta je hobi. Aha, onda ja mislim da sam shvatila. Da, Stvarno? shvatila sam. No da, ajde objasni mi. Pa moj hobi je jedenje čokolade. To Da, nije. da. Pa to nije hobi. Možda te čini srećnom, ali samo ti pomaže da imaš loše zube. Pa, a kakav hobi onda da imam? Pa da li se sećaš da smo nedavno dogovorili da budemo čuvari prirode? Da. Eto, to je hobi. Radimo korisnu stvar koja nas čini srećnim i zadovoljnim, a ne samo nas, nego i našu okolinu. Znači, to je hobi, pravi pravcati hobi? Da. Juhu, mama, ja imam hobi. A kad idemo da čuvamo prirodu? Pa ako želiš, možemo da krenemo odmah. Može, idemo. Ajde, idemo. Idemo.